Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije izdalo važno uputstvo. Kako da se ponašate u slučaju razorne oluje? Šta treba da uradite? Obezbediti sve objekte koji mogu da odlete i izazovu materijalnu štetu ili povrede građane. Obezbedite prozore, spoljna vrata i zatvorite sva unutrašnja vrata. Izbegavajte kontakt sa kuhinskim i kupatilskim slavinama, radijatorima i drugim metalnim predmetima. Šta raditi ako ste napolju? Treba izbegavati visoke konstrukcije, visoko drveće, ograde, telefonske kablove i električne vodove. Pokušajte da pronađete zaklon u zgradi ili u automobilu. Ako to nije moguće, sesti na zemlju. Ako ste u šumi, budite ispod niskog drveća i nemojte stajati ispod visokog drveća. Izbegavajte otvorena polja, vrhove brda i planina, obale, jarkove i druga vlažna mesta. Nemojte držati kišobran ili druge metalne predmete u rukama. Izbegavajte blizinu metalnih objekata, bicikala, opreme za kampovanje i sl. Nemojte nikada stajati uspravno. Potrebno je da čučnete ili se sagnete i ne dirajte zemlju rukama. Ako ima više ljudi u grupi, držite rastojanje od 5 metara između sebe. Šta ako se nađete u automobilu? Zaustavite automobil pored puta, dalje od elektrovoda i drveća koje može pasti na automobile. Ostanite u automobilu i upalite poziciona svetla dok ne prođe oluja. I zatvorite prozore i ne dodirujte metalne predmete u automobilu.